Također, kaoze po sunce. Ja sam vas upošao da nije strano. Stekao sam utjeca da Milimir misli da ga izbjegava, a on je jedan od omiljenja. Naprotiv. Da, ja sam se upošao da nisi strano u koroni, da ti se nešto nije desilo. Da, javili su oni da je strano u koroni. Meni su javili, ja sam insistirao da dođu da te ljudi vide. Jači ste od korone. Pa, taj dinarski mentalitet je moguće da je jači. Ali ne treba se šaliti sa tim, ja imam starije roditelje koji žive u Surčinu, pa sam bez obzira što ja živim ovdje, negdje 100 metara odavde od studija. Čekaj, izbjegavaš da dođeš ovdje iako si 100 metara? Pa mogu da dođem, znači odvedem djecu vrtić i dođem ovdje. A uvek kad si tu u prolazu, za tebe su vrata otvorena, svaka emisija. Hvala. Svaki dan. Svaki dan. Lepo sam se ispričao i s Jelenom i sa ovim... Bratom iz Glamura. Uroš. Uroš, ona, Uroš. Oni su mi baš onako otvorili malo Uroš Božić je rekao jedno... Kako se šta se dešava i kako... Tako da sam upoznao da je Jelena preživjela dosta toga isto, znaš. I on... Meni su... Ja sam imao nemački koncert pre svega ovoga. A pre toga sam, pošto sam prestao da pušim pre 3 godine, pa imam taj pušački kašalj i to i kako to već se zove. Ja sam mislio da to za godinu dana može sve da se izgleda, ne može, mislim, traje to malo duže. I osjetio sam prvi put da sam promukao. Ja nikad nisam, ne mogu da promuknem, ja to ne priznajem sebi da sam promukao. I otišao sam da se pregledam, da vidiš šta je, grlo, nos, uho, da, ništa, kao imaš bakteriju neku u nosu. Ja rekao, je li virus? Nije virus, dobro, nema problema. Ja sam tu terapiju tada izdržao do kraja, popio kemomicin, ne znam šta je bilo, sve još te kapi. I onda se za 10 dana pojavila korona. Jako bi ja se to prelerao, to je to bilo, jer tada nisu znali. Tako da, ali ja sam negativno što se toga tiče, a pozitivno sam duhom. Ali evo, ovdje je Darko Milićić bio gost emisije Voj život i on je rekao da je on puštao tvoje pjesme svim NBA igračima i njima se to jako dopalo. I da nema NBA zvezde koji ne zna da baju malo krinču. A to mi imponuje, to mi godija, Darko je moj brat, dobar, da. I jako pozitivna ličnost. Ne sumnjam da je to, mada je Detroit je jako specifičan grad po tome. Mislim, po nekoj drugoj... Je on tebe upoznao sa nekim NBA igračima? Upoznao me sa... Na njegovom svatbi sam upoznao Marka Gasola, nosili su me na ramenima oni Gasol. To je luda kuća. Mi si pevao na njegovom... Pa da, oni voli do pojasa, ja pevam. Ovo igre je sve za ove naše guli vetre preko jetre. I Gasol, i Krstić, i Miličić, i... Švi, evo. Ja, svi. A reci mi ovo... To je bila i Adriana Lima, i Ari, svi su bili tu. E, kako je Adriana Lima? Je ona najljepša žena na svetu, stvarno? Pogrešio naš Marko Jarec. Kako je to izgubiti najljepšu ženu na svetu? Lepo je, lepo je naš Marko. Marko je moj zemljak tamo, Tiškovce, Srećkov sin. On je lepši, meni je Marko lepši. Lepši od Adriana? Pa zato što je naš. Naš kolega... Dobro, ona ima našu pasu, da. Ima i ona, pa je ona naša Srbija. Naš kolega Uroš Božić je rekao da vas obavezno pitam jedno pitanje. Koliko se popije piva na vašim nastupima? Ja, to su paletama brojka, ne mogu to nekako... Oni znaju koliko stane na te palete. Čekaj, neke pivare počnu da rade u oči tvoj koncerta. U oči krize. Sada bilo si mogli u zemlju. Čekaj, rade u 3 smene pivare da bi napravili dovoljno pivo. Pa tamo u Vili Anđela, ja mislim da je jedno 10 paleta, to je mnogo... Čekaj, ti si prvi pre ovog beer festa napravio taj beer fest. Pa to je beer fest inače, kod mene je stalo. Ti si rodonačelnik beer festa, je tako? A isto tako kažu da ste najbogatiji čovek, ali ne u materijalnom smislu, nego u tome što imate 6 dece. Dobro ste posjetili sutra alimentacija, jo, da, 6 dece je best. Kako, vreme za alimentacija? Da, da. Koliko imaš alimentacija? Imam 3 sad, trenutno. Za 2 čerke, jedna čerka igra tenis, baš i juče došla iz Amerike. Ne znam ni sam kako je došla preko Dalasa, bila je 3 dana tamo, pa je došla preko Pariza i došla je. I Anđela koja upisuje fon, danas ima prijemni, pa hoću da je, evo sad joj uputim podršku da položi prijemnjače, sve odlično, baš sve pedice ima. Završila je vazduh, pa mu... Bez nikog nije ni pitala da ide, da se upisio tu. A sin je upisao saobraćajnu kao ja u Zemun, pošto nigde nije bilo slobodne škole. Ja sam tražio da upiše ili mašinski ili bilo što, ali kada ima slobodan saobraćaj. A nikad se nisam bavio saobraćajem. A ovi 2, Gavrilo i Danilo su mali, Smiljana je medicinu završila i tako. A ova 2 su mi sad najveća obsesija sa Dijanom, što imam, to je sa 2. ženom.
Imam četvoro sa prvom ženom i dva sina sada, Gavrilo i Danilo, to su ovim, malo taj grahovski mentalizam da pojačamo, znaš, malo to, to pred, ono, gordo posvrtanje i vidu da ni to. Ali, Baja, mnogo te hvalimo, međutim, treba i da te napadamo. Ti si čovek odgovoran za debakao naše fudbalske reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Jer je tvoj prijatelj Krstajić puštao svoje pesme i izgleda kao što se košarkašima primaju, fudbalerima nisu. I kažu da Sergej Milinković Savić, ovi svi igrači su zbog tvojih pesama zaboravili da igraju fudbal. A kako na Luku Dončića ne usiče to ništa? Čekaj, Luka Dončić tek sluša. Luka sluša najviše. A ne, košarkaši... Dragić sluša, isto Dragić sluša. Dragić sluša, majka mu je iz Šekovića, njega znam, on jedva čeka da dođe u Beograd da ga ja i Mišo, jedan prijatelj, provodam u malo. Čekaj, gdje, vodite ga po splavima? On voli to sve, to su naš ljud, mentalitet, takav šta. A Dončić je s Kosova sa njegove, a inače... Čekaj, on je naturalizovan i Slovenac. Pa dobro, ali ima kosovske korene. Ja verujem da je... Kod njega je na playlisti, mislim da Bajak Ninja, Bajak Ninja, Bajak Ninja. Čekaj, ja čuo sam da i Melania pušta Baju Malog Ninja o Trumpu, jesi čuo to? Ne. I ona... A veće, to ste samo vi čuli. Kako u poverenju? Ne vem. Če u poverenju? Ne vem. Pa to je jedino. Ne, ali ako ne te, puštava mu je riblju čorbu. I Trump nije mogao da shvati šta je to. A onda Baju Malu Krinču. I onda je shvatio. I onda je shvatio kako je to muzika. A to je, kad sam već kod Bore Čorbe, apropo toga, Bora Čorba i Riblja Čorba, imali su koncert u Licu, u Engleskoj. To je najveći kompliment za mene u životu, ja mislim, do sada, koji sam dobio. I pitali su Boru, kao, babo, došli su sve babe, preko 70 godina i dede, znaš. Kao sve stariji, oni, gerijatrija teška. I kaže, a koji ste vi, dve babe, prišli Bore? Bako, ja sam Bora Čorba. Ne znam ja tebe, ovaj gurak. Kako se znaš, to je nešto pjeva s našim Bajom Klinčom. Pa to je to. I Bora mi čekaj, ali si dobio komplet najjači. Čekaj, ali pjevo si po dijaspori, nema gde, nisi pjevo. Gde ti je bio najuzbudljivije? Pa zato što je najuzbudljivije u Australiji. A jesu ta še pokušao da te ubiju nekako? Zato što je najdalje i ljudi ređe dolaze ovamo i onda su puni su nostalgije. I ja nisam išao često. Znači ja idem, na primjer, jedne godine idem u Englesku. Obiđem Leicester, Birmingham, Oxford, Corby, Derby, Ravnu Goru, London i to. Pa onda idem u Kanadu, Hamilton, Windsor i to. Pa Amerika. I onda dođe Australija nared i oni kažu poželjeli su se mene jer ovi naši pevači dolaze kao da ide u Bijeljinu na Australiju. A reci mi... I onda mogu ponedeljkom tamo, bez lažne skromnosti, ponedeljkom mogu napuniti. A da li su Hrvati slušali tvoje pesme? Kako oni gode na te? Pa ja mislim da slušaju, zato što oni nemaju svoje muzike, uglavnom slušaju Italijane ili nas. A to što kod njih muzika, to je ta pop muzika što peva Grašo i to je više Italija. To je više nešto kao Oliver Dragović. Pa jeste, oni svi oni... Svi su imitatori. Imitatori Olivera Dragovića, da. Da li si nekad Thompsona slušao? Pa slušao sam, znam. Ne poznaješ Thompsona? Ne poznajem. A je odgovor na Baju Malog Ninđu Thompson? Ja mislim da jeste, baš u to vrijeme sam bio na linijama dole na ratištu gdje mi je brat mi je bio u Lori tada. I onda sam, kad se vratio, napravio sam pesmu odmah. Eto viš kakva je generacija, ta 71. godine, on je 81. godište i bio je zarobljen u Lori, jedva izašao i čim se vratio, otišao ga mi na bacače. I sad sam ja došao da ga vidim, pošto smo već ono dnevnik Hrvatske, Smiljko Šagolj objavljuje, evo kako je završio srbočetnički, znaš, najprej mi roditelje pokažu da banderi kako vise, znaš, a Maša Starovića kako da ne, znaš, ono, stvarno opasno. I onda da jave da su pobili sve te u kasarni gdje je moj brat bio u Delnicama, a u suštini ostalo su dvojica žive, on i još jedan, jer kako su onako pucali po njima, to je strašno. I onda su prešli u Loru. I došao je kući, živ, bila je razmena i tako. I ja napravim pesmu Vratit će se Novak sa Minom Macača. Kad su to pusta radio Teslingrad, tamo negdje, znaš, i odjednom čuješ Zmija me za srce, ugrizlo Thompson, odgovaraju sa iz Tomislav grada i tamo. I tako je on počeo, Zmija me, tako se zvala, ljutu travu na ljutu ranu, čuvena Pavelićeva izreka. Ali Milošević je došao sa izrekom na ljutu ranu, ljuta travu.
Nije znao da je to Ante Pavelića. To je svaka knjiga Ante Pavelića počinje s tom. Morao je da pročita Peru Zlatara, našeg starog ovoga novinara. Pa bi znao. Pa više nije čitao. I onaj parabrod, čuveni što je 276 putnika putovalo, a 277 je zakasnio. Znate ko je bio taj 277? Ne. Ante Pavelić. On je bio taj. Taj potonuo parabrod na problem, da. U Paragoji, jeste? Ali opet bi bio neki Eugen Dido Kvaternik ili neko drugi. Neko bi već došao. Baja, hvala ti puno, pošto si u komšiluku uvek dođi. Evo, za odjavnu špicu zapevaj nešto uživo. Uživo? Nešto srpsko, patriotsko. Ono da se sluši sve. Za onu našu. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše. Volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod što čuva pravoslavlje. Bravo. Odlično, doćeš hvala vam. Doćeš u ćirilicu da otpevaš tu pesmu. Kako da ne? U emisiju ćirilicu, gde si bio? Kako da ne? Ajde, hvala, hvala vam veliko ženom na gostovanju. Mariću, hvala na druženju. Nastavljamo sutra. Gledalci, tako je, hvala vam što ste bili uz nas. Budite i sutra u isto vreme na isto mesto. Prijatno. Prijatno.